Marko, čestitam ti na sjajnim rezultatima na finalu, na turniru sada A kategorije u Milanu. Tamo si stvarno igrao odlično i ušao si u prvih 10 juniora sveta, na 8. si mestu. Stvarno veliko dostignuće, pa prvo da te pitam kako je bilo u Milanu, kakvi su utisci? Odličan turnir sam odigrao u Milanu, igrao sam i pre toga u Italiji isto, prva kategorija, polufinale, izgubio sam težak meč, vodio sam 6-5-3, imao servis, izgubio 7-6-3, a i pre tog turnira isto sam igrao prethodnu nedelju, na državnom prvenstvu to sam osvojio do 18. To sam zaboravio, da, to si stvarno bio ubedljiv. Stvarno sam odlično odigrao taj turnir, od prvog kola do finala, zatim Italiju, to što sam već rekao, bio sam 7-6-3 u polufinalu i u Milanu je stvarno bila odlična nedelja. Imao sam do duše drugo, treće i četiri finale sam igrao 3 seta, mnogo teški mečevi, u polufinalu sam dobio 2 seta. U finalu možda nisam pružio maksimum, možda sam se malo istrošio, ali je veliki uspjeh. Sad jedno pitanje, malo škakljivo, pouzdani izvori su nam rekli da si da se vratio sa nešto manje reketa nego što si otišao u Milano. Možeš li nešto? Pa, slomio sam 2 reketa prvi put u životu. Mislim, stvarno sam... Koji su mečevi bili u pitanju? Bilo je 4 finale i finale. Nisam to trebao da uradim, neću više nikad baciti reket, ali stvarno, to sam već i zaboravio. Dobro, nema veze. U petak putuješ na Roland Garros, znači juniorski Roland Garros, bit ćeš među nosiocima sad, pošto si stvarno rang popravio. Kakva su očekivanja, da li si spreman? Pa da, 8. sam nosioc, znači u top 8. Pa mislim da je uspeh igrati 4 finale. Naravno, sve preko toga je fantastično, ali nekako 4 finale je uspeh, pa vidjet ćemo šta će biti. Spreman sam, odmoran sam, iako sam imao 3 nedelje za redom turnira. I petak putujem i igram i dubl i single i vidjet ćemo šta će biti. Biće odličan turnir, naravno. Jako. Mi ti naravno želimo sreću. Samo još kratko da ti pitam. Znači u decembru puniš 17 godina. Dakle. I kakvi su sad planovi za naredni period? Kako to izgleda, taj prelazak na profesionalni nivo? Šta podrazumeva futures? Pa igraću još, znači ovaj Roland Garros, igraću i Wimbledon i pre toga ima jedna prva kategorija isto na travi u Engleskoj i US Open, to je što se tiče junior. Krećem polako sa futuresima, između Wimbledon i US Opena ću igrati 2 ili 3 futuresa i posle, znači US Opena ću igrati samo futuresa. Dobro, želim ti sreću na svim turnirima i da ostvariš sve svoje snove. Hvala.